Evo je samo malo da se vratim unazad, znači imali smo čini mi se jedan pa još jedan talas žestoke vrućine, a potrošnja u gradu se povećala za preko 30%, ali tu nemamo problema, funkcioniše što se tiče grada sve u redu. U selima smo, kao što sam rekao, imali dosta problema. Najpre smo imali problema Krupac, Veliko Selo, uspeli smo nekim tehničkim rešenjima da to dovedemo u red, tako da sad imaju svi vodu. I opet imali smo viši delovi Staničenja su imali problema sa vodom, a Mali su Vodolje imao problema, znači to su problemi koji su iza nas i uspeli smo da ih rešimo. Ja samo hoću da budemo precizni u izražavanju kada kažemo Krupac ili su Vodolje, ne radi se o celom selu, radi se o višim delovima ili delovima od tih sela. Najveći deo svih tih sela, naselja ima uredno vodosnabdevanje. Ali kažem, najveći problem je bio Krupac kao Veliko Selo, i viši delovi su imali ili slab pritisak ili nisu imali vode, ali eto to smo uspeli da rešimo. U ovom trenutku praktično jedini problem veći, ako o tome govorimo, je selo Petrovac, ali da budemo opet precizni, selo Petrovac ima vodu ili najveći deo tamo ljudi koji živimo uredno vodosnabdevanje. Trenutno imamo 6, 7 ili 10 kuća, da ne licitiram koliko je to, imaju problem sa vodosnabdevanjem, znači ili je slab pritisak ili uopšte nemaju vode. Problem je malo teži i malo duži. Mi smo pre par godina praktično mogli da rešimo taj problem, krenuli sa zamenama, sa zamenom vodovodne instalacije i dobili uverenje od mesne zajednice da su svi problemi imovinski rešeni. Postavili smo 150 metara cevi, ispostavili se da nije tako, imali smo zabranu daljih radova kroz parcele privatnih, i tu smo stali i, nažalost, nismo završili. To su problemi koji se vuku već, evo, možda par godina. Čini mi se zbog toga što, pre svega, ljudi koji tamo žive nisu bili solidarni, nisu nam dozvolili da nastavimo radove. Naše ekipe su juče bile u Petrovcu i sada tražimo alternativu ili drugu trasu, ali je problem što od rezervoara pa do sela praktično sve su privatne parcele i mi negde moramo da prođemo, znači potrebno nam je saglasnost tih ljudi da bi to mogli da rešimo. U Petrovcu ćemo morati najverovatnije negde preko 700 metara vodovodne cevi da napravimo potpuno novu mrežu, da bi napokon rešili da tamo apsolutno svi imaju vodu. Ja se nadam da ćemo to uz dogovor i u saradnji s mesnom zajednicom i s pojedincima koji tamo žive, da makar malo budu solidarni, da taj problem rešimo, ali kao što vidite ima dosta posla. Tako da, ako posmatramo da je 23 sela u našem sistemu, da u jednom selu imamo možda eto tih 10 kuća koji imaju problem, to nije preveliki problem na nivou grada, odnosno opštine Pirot, ali jeste najveći problem za te ljude koji tamo žive. Pošto je selo Petrovac u našem sistemu, naša je obaveza da to rešavamo, ali kao što sam već rekao, nekada nam je potrebna i pomoć i saradnja mesne zajednice i pojedinaca koji tamo žive.